U Leva Tolstoja nekako dugo rade ovaj trotoar. Tako je, to je jedno od problematičnijih gradilišta, možda i najproblematičnije do sada. Radovi tamo nisu dobro ni krenuli, niti dobro teku, već je prošlo, čini mi se, nekako 2 meseca, ugovoren rok je 90 dana. Mi smo više puta i zvanično, dopisima i kroz razgovor upozoravali izvođača, ono što je naša dužnost da radimo, o tome smo sve obaveštavali gradsku upravu. Ponekad često nema radnika, pa se pojave, pa ih nema. Pa generalno je mali broj radnika i nedovoljno mehanizacije za taj posao, odnosno za izvođenje tog posla u predviđenom roku. Kažem, pre tačno 2 nedelje smo imali sastanak sa izvođačem, sa šefom gradilišta, gde smo u gradskoj upravi, gde smo, da kažem, dali neko poslednje upozorenje. Od tada su malo radovi pojačani, još uvek nedovoljno. Jer ima tu penala nekih za kašnje? Postoje, naravno, ugovorni penali su, ugovoreni i za nezavršetak posla, i za loše urađen posao, i za posao u garantnom roku nakon završetka cijele te investicije, ali kažem, situacija je tamo zaista pravno gledano otvorena i sve opcije su moguće. Naravno, konačno odluka na gradsku upravu, mi kao nadzor smo dužni da gradsku upravu pravovremeno i objektivno informišemo sve.